Обавезе једна другу сустижу, активности су ту свакодневне. Пројекат Европске уније као подршка школама средњег стручног образовања који иде заједно са, односно под окриљем Министарства просвете, науке и технолошког развоја, је ево дошли у нашу школу. Напросто, ми смо добили први пакет опреме. Опрема ће сукцесивно да стиже у наредном периоду до момента када добијемо целокупну опрему. Наша обавеза је да опрему сачувамо до момента када се проверава, добијемо инструкторе који ће да провере исправност опреме и наравно да приключи извршуе обуку професора и предметних наставника који ће у наредном периоду да и користи. Опрема је лабораторијска опрема, биће постављена у лабораторијама. Очекујемо да олакша рад предметним наставницима, односно професорима, а уједно могући ученицима да из ових предмета добију болју основу и успешније знање.